Samo ako možete recite studentima, pošto njih uvek interesuje, ko su raseni, kaže rasenska umetnost? Raseni, kaže se danas obično je Turci, to je iskrivljeno ime, od Rašana, to je jedno srpsko pleme koje je naseljeno u Italiji na obali Tirenskog mora, koje je u vreme Herodota se još zvalo Srpsko more, baš po njima. Oni su sebe zvali Rašanima. Danas je u nauci na zapadu prevladalo raseni, rasani, rašeni, rasni. Znači, je samo razlika malo u izgovoru. Oni su došli sa Balkana u Malu Aziju, iz Male Azije u Italiju. Vrlo je interesantno da pismo koje su oni imali do kraja dok nisu bili potpuno asimilirani od Rimljana, to je ta Srbica koja se nalazi u Vinči i još na 74 lokaliteta u Srbiji, gde nije bilo nikakve izmene ni u jednome slovu. Doslovno što je bilo rasensko, odnosno etrusko, to je bilo ovdje na ovim prostorima i to je bio veliki dobitak za nas, jer smo vrlo lakše mogli da odredimo tačno vrednost svakoga slova, jer smo znali vrednost etruskih slova. Uzgled da vam napomenem da je etruske natpise prvi dešifrovao Svetislav Bilbija. On je živeo u Americi i umro u Americi, objavio je 2 knjige. Svetislav Bilbija je bio teolog po školstvu, živeo u Italiji, naučio je italijanski, znao je latinski, znao je starogrčki, znao je staroslovenski, znao je ruski, znao je engleski i bio je naoružan kao lingvista. Posle objavljivanja prvog toma istorije Srba koji se objavio u Francuskoj 1985. godine, on je video knjigu, u toj knjizi ima objašnjeno poreklo Etruraca. On se mene obratio i sa molbom da mu pomognem, on bi pokušao da dešifruje etruski. Ja sam mu rekao, Sveto, ja ne mogu da ti mnogo pomognem, jer jedan pas ne može da juri 5 zečeva, nemam ni vremena, ni energije da se ja tim bavim. Ja ću liferovati informacije, a ti počni pa što uradiš tvoje. Tako je i bilo. Ja sam njemu izliferovao literaturu i nisam baš bio ubeđen da će uspeti. Ne lezi vraž, posle kratkog vremena on mene bombarduje kopijama, kako osvaja teren slovo po slovo, reč po reč, tekst po tekst. Pročita, Boga mi, Sveto sve. Kad je on objavio prvu knjigu tih svojih nalaza dešifrovanja etruskog, ovdje niko nije o tome smeo da ništa da kaže, jedino je Pravoslavlje na pola stranice objavilo prikaz te knjige, a onda je naša učena inteligencija u Beogradu, sedeći u kafanama, uzmu novine, okrenu naopako i kažu onaj drugi, šta to radiš? Pa čitam etruski, da bi se rugali sa biblijnim dešifrovanjem. Prvi koji su dali njemu podršku bili su švajcarski etruskolozi, koji su u svom naučnom časopisu objavili njegove radove i prihvatili. Posle njih su Italijani, na čelu sa čuvenim profesorom Palatinom. Kada su Italijani rekli da, to je to, nije više bilo priče. Nije više imao ko da osporava. Ali ovdje su naša Akademija nauka i univerziteti još uvijek osporavaju i još uvijek osporavaju. To je tako kod nas.